Mihenej, zaista to je istina, gospod je ljubav. Mi nastavljamo našu seriju o proroku Eliseju, tako da ako imate pismo koje je ponao Druga kraljeva 4, radimo znači seriju o čudima koje je prorok Elisej činio. Samo da kažem ko je bio Elisej. On je bio jedan jako veliki prorok iz Starog Zaveta, učenik proroka Ilije, isto je bio jedan divan Boži čovek i pastor, propovednik i sve to. Elisej, znači, radnja se dešava u Izraelu nekih 700 plus minus nešto godina pre Hrista. I večeras pričamo o stiha 38. Ću morati malo se nagnem, moj asistent nije tu. Kaže ovako, i onda Elisej ponovo dođe u Gilgal. Gde je Gilgal, šta je Gilgal? Gilgal je mesto gde su se neke značajne stvari odigrale u jevrejskoj istoriji. Kazat ću samo neke, na primjer. Izraelci su prvi, u Gilgalu su se napravili kamp kad su prešli reku Jordan za obećanu zemlju. To vidimo u Jošua 4. I tamo su postavili 12 ovih kamena kao memorijal. Samuel, isto veliki prorok i sudija, koji je živo dosta pre Eliseja i Ilije, on je sudio odande, 1 Samuilova 7. Agag, kralj, je ubijen tamo i tako dalje, i tako dalje. Što je mene jako dotaklo srce moje, a to što kaže pismo, Elisej ponovo dođe u Gilgal. Wow. On je išao tamo, išao je ponovo. Hrišćanstvo se svodi, eto, na tu reč ponovo. Šta god da radiš, radi ponovo. Elisej, kako je došao ponovo u Gilgal, dođi ponovo u crkvu. Molio sam se 2-3 puta za nešto, Bog ne čuje. Pff, moli se ponovo. Moli se ponovo. Koliko puta smo čuli, ljudi kažu, znaš, ja sam pročito sam ja Bibliju celu. Ja mislim, okej. Okay. Pročitaj ponovo. Okay. Pročitaj ponovo i ponovo. U hrišćanstvu sve što radimo, radimo ne jednom, nego radimo ponovo. Iz mali milion razloga. Nećemo o tome večeras. U Filipima 4, Pavle apostol kaže ovako. Kaže, braćo, znači govori crkvi. Šta god je istinito, plemenito, pravedno, čisto, lepo, na dobrom glasu, radi ponovo. Eto, nemoj samo jednom, nego čini iznova i iznova sa verom. To je put pravednika. Put pravednika nije da radiš jednu stvar jednom, nego da radiš jednu stvar iznova i ponovo. Koliko puta? Pa sve dok Hrist ne dođe. Okay. Reč nastavite se dosta pominje u Novom Zavetu, oko 22 puta samo u Novom Zavetu. Naprimer, pismo kaže nastavite u moje reči, nastavite u moje ljubavi, nastavite u Božoj milosti, u veri, u molitvi, u nauci, nastavite. Jedini način da završimo ono što smo započeli je da nastavimo. A jedini način da nastavimo je da šta? Uradimo ponovo. Okay. Pa znaš, bio sam već 30 puta u crkvi. Ok, dođi ponovo. Okay. A, čuo sam taj stih, ne znam, Jovana 3.16. Pa čuj ponovo. Okay. Ponovo. Hrišćanstvo je ponovo. I onda Elisej ponovo dođe u Gilgal i kaže pismo ovako, kaže, bila je glad u zemlji. Ili, možemo ovako da pročitamo pismo, Elisej ponovo dođe u Gilgal uprkos gladi koja je bila u zemlji. Okay. Materijalni nedostaci mogu malo da nas ograniču u službi gospoda, ali ne i da nas zaustave. Okay. Elisej nije mario za glad. On jednostavno činio Božju volju. Okay. Duhovni rad, znači služba gospoda, hrišćanski život ne zavisi od spoljašnjih okolnosti. Znaš. Ne zavisi od onoga šta imamo, koliko nemamo. Služi gospoda sa onim što imaš. Eto, to je jednostavno to. Uprkos gladi, čovek dođe u Gilgal. Elisej nije čekao da stvari budu perfektne. Znaš, priča sa hrišćanima, priča sa ljudima, ja verujem Bogu, znaš, ići ću kada. Znate onu priču u Evanđeljima kad je čovjek rekao, Isuse, ja ću te pratim, ali čekaj prvo ovo, čekaj prvo ono. Isus kaže, slušaj, neka mrtvi sahranjuju mrtve. Život nikad neće biti dovoljno dobar i perfektan. Razumeš, šta čekamo?
Znači, okolnosti nikad neće biti perfektne da služimo Gospoda. Nikada. Znaš, to je jednostavno tako. Služi Gospodu sa onim šta imaš i koliko imaš, kakav si, kakav god da si, Bog te prihvatio sa svim manama, nedostacima. Najgora stvar što hrišćani mogu da urade, a to je da ništa ne rade, okay? Da su statični, prekrste ruke, takvi hrišćani su i najgori. Takvi hrišćani dođu u crkvu i sude svima, prst ne pomeraju, za svakoga imaju mišljenje, ali da se založe, nula. E vidiš, tako hrišćanstvo ne funkcioniše. Služi Gospodu sa onim šta imaš, kakav si, kakav god da si, mi te prihvatamo, Bog te prihvatio, niko nije savršen. Okay? Jelisej ponovo dođe u Gilgal, uprkos gladi koja je bila u celoj zemlji. E sad, pa reći o toj situaciji koja ih je zadesila. Glad. Koliko ljudi večeras ovde iskusilo šta znači glad? Niko, znao sam. Niko. Ne. Koliko ljudi iskusilo, ne pitam koliko ljudi bilo gladno, svi smo mi bili gladni, ne znam, u ovom ili ovom momentu, nego pravu glad da iskusimo, to ova naša generacija još nije iskusila. Bogu hvala. Ja sam slušao priče od mojih starih, ne znam, bake, deke, mi svi smo to čuli, bar do pre nekih 50, 60, 70 godina. Bila je glad i na ovim prostorima. Okay. Glad je strašna stvar. Okay. Hvala Gospodu, mi smo generacija koja to nije iskusila. Da li će to iskusiti, ne znam. Okay. Ali glad sama po sebi je najveća, možda najveća ljudska, ekonomska katastrofa. Strašna stvar. Zašto se dešava da uopšte dođe do gladi na svetu? Dan danas ima regije na svetu gde vlada glad. Ajde vidimo prvo zašto se glad ne pojavljuje ili koji uzroci nisu za glad. Prvo, glad u svetu se ne dešava zato što je zemlja siromašna. Prvo, planeta zemlja prvo je stvorena od Gospoda. Vidimo to prva Mojsijeva 1 i prva Mojsijeva 2. Bog je stvorio planetu jako bogatom. Druga stvar, do gladi ne dolazi zato što je planeta prenaseljena. Slušamo priče, ne znam, mnogo ljudi živi na planeti. Slušaj, ova planeta može da udomi još 10 puta više ljudi. Razumeš? Prva Mojsijeva 2, vidimo kako je Gospod stvorio svet, sve ovo. I kad je stvorio čoveka, vidimo u Edensku vrtu, 5 reka je bilo. Znači, to je bilo vode koliko hoćeš. Kaže Gospod Adamu onda, od svakog drveta možeš slobodno da jedeš. Znači, bilo je hrane u izobilju. Nije bilo otrovnih biljki, znači, nije bilo suša, nije bilo pustinje u ono vreme, nije bilo, ne znam, da je trećina vode Antarktik zaleđeno, nepogodno za život. Tako nije bilo. Što je dovelo do klimatskih i sveukupnih promena na ovoj planeti, zemlji, to su dve stvari. Jedan je pad u greh čoveka, upravo od Adama i Eve, a drugi je veliki potop. Onda dodajemo na to zlo koje je u srcu ljudi. I to je razlog zašto se dešava da dođe do gladi u svetu. Kad zlo prevlada i kad bezbožni ljudi vladaju, onda se desi glad. Kad nacije padnu duhovno, moralno, onda i ekonomski, vojno, pazi, jedna stvar vuče drugu. Bog nije namenio da ljudi gladuju. Bog je stvorio život. Isus je rekao, ja sam došao da dam život i život u izobilju. Bog nije nikoga stvorio da se muči i da se pati. To smo mi ljudi, mi nama sami sebi stvorili. Glad je strašna. Glad je užasna stvar. Postoji još jedna glad koja je strašnija od fizičke gladi, kad se nema hleba. Mi čitamo, na primjer, vidjet ćemo kasnije u Drugim kraljevima 8, šta su sve ljudi radili kad je vladala glad. Konkretno u Drugim kraljevima 8 vidimo da su ljudi, konkretno žene, jeli svoju decu jer nisu imali šta da jedu. Okay? Druga kraljeva 8. Čuo sam priču kad je bila opsada Staljingrada u 40. koje je to bilo, prve, druge, treće. Tako je bila glad da su ljudi u
tom beznadeđu, pili ulje, motorno ulje jeli, iz tenkova i šta ti ja znam. Strašne stvari, znaš, strašne stvari smo mi ljudi sebi nametnuli, šta Bog nije. Uprko svemu tome, postoji još jedna glad koja je strašnija od ove fizičke, a to je duhovna glad. Zašto? Kažem to zato što fizička glad vodi u fizičku smrt, duhovna glad vodi u večnu smrt. Jedno je biti gladan kroz ovaj život i umreti od gladi. Skroz druga priča je kad čovjek umre bez Boga. Čeka ga večnost i večna tama. Duhovna glad je strašna. I ona se prvo desi u jednoj zemlji i Bog dozvoli fizičku glad, dozvoli da nema da se jede, da se pije, kako bi ljudima šta? Kako bi ljudima privuku pažnju. Bog nije stvorio glad, Bog dozvoljava glad. Kao što uvek nema materijal, nije dobro, ajde da se ponovo vratim, kao što uvek nije materijalno blagostanje na zemlji, mi to uživamo ovde, na primjer u Austriji, ima ga u Evropi i sve to, tako neće ovo i biti ni duhovno blagostanje. Kako se vremena menjaju ekonomski, ne znam, politički itd. itd. Vidimo, na primjer, iz života Josifa. Josif, koji je rekao faraonu, u prva Mojsijeva, rekao je, 7 godina dolazi blagostanje, 7 godina dolazi suša i glad. E, tako dolazi i doći će i do duhovne gladi. Nećemo uvek moći ovako slobodno da se skupljamo. Ja ne znam koliko dugo, ja ušte nemam nikakvu nadu u EU i njihovu demokratiju, koliko ćemo dugo da imamo religijsku slobodu. Materijalno blagostanje dođe i prođe, nažalost, tako i duhovno blagostanje. I zato pismo kaže ovako, traži Gospoda dok on još može da se nađe. Traži Gospoda dok on još može da se nađe. U drugim Korinćanima 6, šta kaže Pavle? Kaže, danas je dan tvog spasenja. Ako imaš priliku da se moliš, moli se danas. Da čitaš pismo, čitaj danas. Da dođeš u crkvu, dođi danas. Ne znam koliko će to još dugo da traje. Ne znamo. Ja nisam pesimista i nisam, ne znam, ne propovedam ovde neke apokaliptične poglede, razumeš? Pričamo realno, pričamo otvoreno. Gospod je rekao u proroku, Amos rekao je da dani dolaze kad ću poslati glad, ne glad za hlebom ili žeđ za vodom, nego za reč Gospodnju. Ljudi će ići od mora do mora, tražići reč Gospodnju, ali neće naći. Zato pismo kaže, danas je dan tvog spasenja, iskoristi danas. Vraćamo se na Jeliseja, kaže, bila je glad u celoj zemlji. I pismo kaže ovako, kako su sinovi proročki, to su Hristovi sledbenici, studenti Biblije, su sedeli pred njim, on je kazao, Jelisej se okrene njegovom slugi, najverovatnije Gehaziju, najverovatnije, da stavi veliki lonac i da skuva čorbu za njih. Malo čudno, uprkos okolnostima i situaciji u kojoj su se nalazili. A tu vidimo kako Jelisej otkriva srce Boga prema tim ljudima. Kao što Isus hranio ljude, svoje apostole, Jelisej se isto brine o dnevnim potrebama tih učenika. U Gilgal su bili, kaže se, sinovi proročki, to su bili ljudi vernici koji su proučavali pismo, znači meru pisma koju su imali u ono vreme. Sveto pismo nije uvek izgledalo ovako, nego je Gospod davao u vremenu i tako smo danas dobili Bibliju našu. U ono vreme to su bili spise, znaš, to su bile istorijske knjige, 5 knjiga Mojsijevih i ljudi su to proučavali. Kao i mi danas. Oni su proučavali onoliko koliko im je dato, mi proučavamo onoliko koliko je nama dato. I onda Jelisej dođe da ih obiđe ponovo, da se stara o njima i onda spremio je poklon, znaš, iznenađenje, malo iznenađenje, uprkos gladi, kaže Gehaziju, stavi veliki lonac. Odakle mu namirnice za čorbu? Za tu šta sprema? Bila je glad.
Nije ko ovo vreme, znaš, imaš bilu koja radi na prateru do 10 uveče, možda odeš kupiš šta hoćeš, znaš. Ono vreme nije bilo tako, čak i bila glad. Odakle mu sve to? On je spremio to sa sobom i on je planirao da ih blagoslovi. Još jedan princip ćemo reći večeras. Božja volja se čini planski, znaš, sa namerom, a ne impulsivno. Ne ono kad mi se dune, znaš. Doći u crkvu kad mi se dune, kad mi se oće, znaš. Daću, ne znam, u kolektu, kad mi se oće. Ne, tako se ne čini Božja volja, nego planski, smišljeno, sa namerom. Ovaj život je malo čudan, kad pogledaš s te strane. Nekako sve stvari koje su vredne, koje Bog drži da su vredne, ako ih ne planiramo i ne nameravamo da ih učinimo, one će ostati neučinjene. Ali tako? Ali tako? Jednostavno, to je tako. Tako da mi planiramo, crkva, znamo, nedelja šest uveče, planiram da budem tu, planiram da dođem na molitveni, planiram, ne znam, da se vidim sa ovim, sa onim, planski živimo. Tako je Elisej doneo sve što treba, kao iznenađenje, kaže, stavi veliki lonac, skuvaj čorbu za njih. E sad, o čemu priča ova scena ovde? Na kraju krajeva, šta nas interesuje, šta je neki prorok tamo pre 2700 godina smutio nekim ljudima da jede? Kakve to veze ima sa mnom, ako se pitate slučajno? E vidiš, pismo kaže da su sve stvari zapisane za našu pouku i za našu izgradnju. Ovde vidimo jako duboke duhovne principe koje mi posle 2700 godina možemo da primenimo u našem životu. Ne radi se o čorbi, ne radi se o loncu, naravno. Radi se o duhovnim porukama koje nam Božja reč ukazuje. Ova hrana priča o duhovnoj hrani, priča o Božjoj reči, priča o propovedi, znaš, o poruci. Zašto? U Mateju 4, šta kaže Isus, 4. stih, čovek neće da živi samo od hleba, nego od svake reči koja dolazi iz Božjih usta. Elisej je bio propovednik. On je te ljude hteo da blagoslovi sa hranom. I mi isto blagoseljamo ljude, pomažemo siromašne, ugrožene, kao zajednica, kao crkva, individualno, kolektivno. Naš prioritet je komuniciranje Božje reči. Spremanje duhovne hrane. Kao što kaže Pavle u 1. Korinćima 1.17, Bog me nije poslao da ja krstim, nije poslao da radim ovo, da radim ono, nego da propovedam evanđelje. Tako ja mutim čorbu svake nedelje, spremam jelo, duhovnu hranu za ljude, kao što je Elisej to činio. I onda u 39. stihu vidimo da jedan od sluga, ne Gehazi koji imao drugi zadatak, nego jedan drugi lik, kaže ovako, odlazi u polje da nabere neko zelje. I kaže pismo u 39. stihu, kaže, onda nađe divlju lozu, nabra od nje punu kecelju, dođe kod lonca, sasecka u lonac, kaže pismo, jer je nisu poznavali kakva je ta biljka bila. Wow, o čemu to priča? O čemu to može da priča? To jelo, ta duhovna hrana, kaže, to je Božja reč, to je propoved, to je nauka, znaš, koja svima nama treba. Ne jednom nedeljno, nego svaki dan. Često pitam ljude i kažem, koliko puta jedeš dnevno i da li jedeš svaki dan? Da. Čovek koji ne jede svaki dan, on će se razboliti, ili tako? E vidiš, čovek koji ne prima duhovnu hranu, bar jednom dnevno, on će biti bolesno duhovno, znaš. Biće zakržljali krišćanin. Na novorođenje je prvi korak da čovek se razvije kao hrišćanin. Nije zadnja stanica, nije zadnja autobuska stanica, nego je početna stanica. I onda vidimo ovde kako je taj jedan čovek skupio nešto, neku, kažu, nepoznatu biljku, došao, sasecko je. I šta se desilo u stihu 40? Kaže, izlazi su je ljudima da jedu. Kaže, kad su jeli od te čorbe? Kaže, zavapili su, rekli su, o, Boži čoveče, kaže, ima smrt u loncu. Čemu priča ta biljka koju je taj čovek našao, gde god je našao?
Pa priča o lošoj, neistinitoj, svetskoj, heretičkoj nauci koja se meša sa Božjom naukom. Koja se meša sa Božjom naukom. I onda onaj sto koji nam Gospod pripremi u Psalm 23. Psalm 23 kaže David, Gospod sprema sto za mene u prisustvu mojih neprijatelja. U ono vreme glad im je bila neprijatelj. Taj sto, kad se umeša nešto šta nije od Gospoda, postaje smrt i postaje na prokletstvo, ne na izgradnju, ne na život. To možda bude bilo šta. To možda bude jedna od stvari, možda bude zakon, možda bude legalizam. Možda bude legalizam. Možda bude neka svetska heretička nauka. Pazi, danas u svetu, kao što je ovaj čovek otišao, kaže, u polje. Znate kako jedno polje izgleda? Ima biljki, ono, nebrojeno vrsta, ali tako? Znaš, kao što je u polju ima biljki nebrojeno vrsta, tako i u svetu danas ima dosta nauka i mišljenja i filozofija o hrišćanstvu, o Bibliji, o Bogu, o Hristu. Nisu sve ispravne. Ta biljka koju je on video, zašto se on baš odlučio za nju? Verovatno zato što je spolja izgledala privlačno i okej. Verovatno zato. Mnoge nauke koje ćete čuti, mišljenje, opet se vraćam, pazi, mi živimo u vremenu koje je prorok Daniel pre 2500 godina prorekao, u zadnja vremena znanje će eksplodirati. To vidimo. Znači, internet i medija, znači, dovoljno da okrenete bilo koji kanal, to su emisije o Hristu, o Davidu, o apostolima, o Bibliji, to su mišljenja, to je svašta. Drugim rečem, da skratim celu priču, ima svakakih biljki, svakakih nauka u svetu. Koja je ona prava? Ako želiš da znaš nešto o Bogu, bilo šta, o Hristu, evo da počni sa pismom. Ako želiš da znaš nešto o Bibliji, počni od Biblije. Počni od pisma. Ovo je Božja reč. I postoji ispravna, netaknuta Božja nauka i ona je kao vrt, ona je kao bašta, negovana, ograđena, zaštićena. I to vidimo u drugim letopisima 26, Izaija, prorok Izaija 5, Prvim Korinćima 3, 9 i tako dalje, i tako dalje. I te dve nauke jednostavno ne idu zajedno. Ono što je Bog dao, dao nam je dovoljno. Kaže apostol Petar, Bog nam je sve dao za pobožnost i za ovaj život. Okay. I zato mi ne verujemo u dodatne knjige Bibliji. Okay. Što su, na primjer, učinili Jehovini svedoci, mormoni, ekstra biblijsko otkrovenje. Nema. Otkrovenje 22, šta kaže? Šta kaže Gospod? I peta Mojsijeva. Nemoj da dodaš Božjoj reči, nemoj ni da oduzmeš ništa. Božje pismo je kompletno i Gospod nam je sve dao što nam je potrebno da ga upoznamo, da dobijemo odgovore na naš život. Biblija je pismo koje nas uči kako da živimo ovaj život i znaš šta, sprema nas za večnost. Eto, to je to, to je Biblija. I zato ako hoćeš nešto da znaš o Isusu, prvo, znati nešto o Isusu ne znači ti veruješ u njega. Ja pričam s ljudima stalno. Jel veruješ ti u Hrista? Da, verujem. Jel znaš neko njegovo učenje? Ne znam. Veruješ u Isusa ko što ja verujem u, ne znam, Budu ili Muhameda? Čuo sam nešto o njemu i nije to vera. Ako želiš da znaš nešto o Isusu, počni od pisma. U njemu imaš sve. I Bog nam je dao sve. E sad, par stvari pa ćemo da završimo. Par tačaka, nadam se da ćete ovo da zapamtite. Ako ne, uvek je tu tehnologija 21. veka, MP3, poruke, možete da uzmete, na kraju krajeva ja i ohrabrujem ljude da to rade, slušajte poruku istu u toku nedelje i tako dalje, i tako dalje. Mnoge nauke, postoje mnoge nauke i učenje u svetu o Bogu. Mnoga mišljenja. Mnoga mišljenja. Mnoge od tih nauka su prikrivene. Mnoge su prikrivene. Nije sve što nosi ime, hrišćanstvo, Biblija, što ima krst na sebi, da je to od Boga.
sam pre kao tinejdžer nosio krst, kupio sam ga u Beogradu, znaš, a Boga nisam znao, znaš. Neko pitao, ja bih rekao, pa da, ja sam hrišćanin, znaš, zašto? Pa zašto nisam musliman, nisam budista, ali ja sam hrišćanin. Jedan krst na nekoj knjizi ne znači da je ta knjiga od Boga, da je taj pisac od Boga. Drugim Korinćima 11, Pavle kaže ovako, kaže, nemoj da se čudite, Sotona se prerušava u anđela svetlosti. Sotona se prerušava u anđela svetlosti. Đavolji posao je oduvek bio da kopira Boga, tako što će da se pojavi kao Bog. Na kraju krajeva, čuli ste za onu izreku da je najbolja laž upravo ona koja je najbliža istini. Koja će biti snaga Antihrista kada dođe? Šta znači Antihrist na grčkom? Anti na grčkom znači namesto. On će se pojaviti namesto Hrista. On će sebe postaviti, prozvati kao Mesiju. Pitanje je da li ćemo mi uspjeti da ga prepoznamo i kako ćemo. To je jako bitno. Nije sve, opet kažem, danas imamo internete, imamo TV stanice, imamo, ne znam, svašta, takozvane hrišćanske prodavnice, ima super stvari, čuvajte svoje srce. Priča Solomonova 4.3, kaže Solomon, čuvaj svoje srce. Ovo je potreban je samo jedan čovek i samo malo, pa da zagadi celu nauku. O tome piše Prim Korinćanima 5 i Galaćanima 5.9. Pavle kaže da malo kvasca celu onu od testa pokvari. To je jednostavno tako. Potrebno je samo jedan čovek i samo malo da se zagadi nauka. I zato ja sam jako oprezan ko dolazi ovde i propoveda. Ko ima odnos sa Gospodom i ko ima šta da kaže, propovedaće odavde. A ko nema, on nema ovde šta da traži, da se razumemo. Mi smo imali ljude koji su se naljutili na takav moj stav, pa su otišli iz crkve, znaš, nadali su se, pastor će ih zvati da propoveda. Mislim se, ti treba mnogo da učiš i mnogo da rasteš i mnogo vremena da prođe da bi ti došao ovde, da bi ti imao šta da kažeš. Okay? Na kraju krajeva, ako se zbog toga ljutiš i napuštaš crkvu, pa brate, onda ti nije ni mesto ovde. Okay? Kako se učimo da prepoznamo neistinu? Okay? Kako se ne učimo? Pa ne učimo se tako što studiramo neistinu. Znaš, neistina ima mali milion. Nauka, filozofija, mišljenja je uvek bilo. Znači, đavo, Sotona, njegovi nečisti duhovi, to je perpetualni, neprekidni generator izvora laži. Isus je nazvao Sotonu šta? Ocem svih laži. Svih laži. U Jovanu 8. Kako prepoznamo neistinu? Tako što znamo istinu. Prva Jovanova 2, Jovan kaže, vi imate pomazanje od Svetog Duha, imamo reč Božju, učeći i proučavajući istinu, to će nas učiti da prepoznamo neistinu. Kako ljudi u banci prepoznaju falsifikate? Tako što uče kako pravi novac izgleda. Uči kako prava stvar izgleda. Pismo kaže, dođi i okusi od Gospoda. Znaš, čuj njegov glas. Onda ćeš biti sposoban, ako čuješ i ako okusiš od Gospoda, onda ćeš čuti i znati da prepoznaš glas stranca. To je jednostavno tako. Upoznaj Hrista. Onda ćeš da vidiš i kad dođe vreme, ako dođe vreme, u naše vreme, ko će bude Antihrist. Ja posećujem crkve i malo sam i zabrinut da vam kažem, kad uđem tako u neku crkvu, pozdravim se s ljudima, oni skoče na mene i kaže, pastore, ko će bude Antihrist? Ne znam, Obama, Putin, onaj. Ja kažem, slušaj, se me tiče, može bude ko će. Ja gledam Hrista. Za mene je Hrist spasioc, za mene je Hrist stvoritelj, za mene je Hrist, za mene je pismo. A ko je Antihrist? Pa može bude ko će, razumeš? Ja, mi nismo preokupirani s time, mi nismo preokupirani sa lažima, sa neistinama, mi provodimo vreme proučavajući istinu. I samo tako znaćemo da
da prepoznamo neistinu. Okay. Ponekad je to prepoznavanje jako tanko, kod laka, znaš. Dosta puta mi ne možemo da definišemo, znaš, ali kad čuješ nešto, misliš se, tu nešto neštima, tu nešto nije kako treba. Okay. Šta čini Elisej u ovom slučaju? Kaže u stihu 40, onda su izlili ljudima da jedu, evo za par minute završćemo, kaže, vidiš, nisu primetili dok nisu zagrizli, znaš, okay. Nisu, dok loša nauka ne postane deo tebe, dok ti ne uđe u duhovno uvo, vidiš, zato čovjek mora bude spašen da bi znao istinu, okay. Ne akademski, Biblija ne može se zna samo akademski, okay. nego sa unutrašnjim srcem, zato čovjek mora bude spašen da dobije duhovno uvo, kako bi raspoznao laž od neistine. Ovi ljudi nisu prepoznali da je to, da nešto nije u redu dok nisu počeli da jedu. I onda kad su počeli, kad je to počelo da deluje u njihovim stomaku, viš, kad loša nauka počne da deluje u tvom životu, kad počne da te zamuti, da ti razum, kad te čini konfuznim, okay? Pazi, ispravna, čista nauka ti daje odgovore i, na tvoju konfuziju. Neiskrena i nauka koja nije od Boga te još više zbunjuje. Okay? A Korinćanima znamo, pismo kaže da Bog nije autor konfuzije. Tako? Bog nije Bog konfuzije, to je đavo. Znaš, đavo unese pometnju i onda ne znamo, pa da li je Hristo, da li je ovaj, da li nije, pa šta je ispravno, pa šta op... Razumeš? primi istinu, primi Hrista. Dok ta nauka nije počela da deluje, ljudi nisu to ni primetili. Ali onda su uradili ispravnu stvar. Rekli su Jeliseju šta se desilo. Kaže, o Boži čoveč, o pastore, o stariji brate u Hristu, pomagaj. Ima smrt u loncu. Smrt u mojoj glavi, smrt u mojim ušima. Okay? Čuo sam svašta. Šta ti misliš o tome? I u stihu 41 kaže, donesi mi brašno, okay? I on ih je bacio brašno u taj, što je to bilo, kazan, u čorbu, u lonac, i kaže, više nije bilo opasnosti da se jede. Okay? Interesantna stvar, Elisej je očistio jelo dodajući brašno, činio je čudo, naravno Gospod je to učinio kroz njega, ali princip je isti. Zašto baš brašno? Okay. Šta je brašno? Šta se pravi od brašna? Hleba. Šta je hleb? Najosnovnija stvar. Okay. Najosnovnija, najelementarniju supstancu u našoj ishrani. Okay. Šta je Isus rekao za sebe? Kaže, ja sam hleb života. Okay. Jovan 1.17. Istina, zakon je došao kroz Mojsija, istina i milost kroz Isusa Hrista. Okay. Osnovne stvari, ako smo zbunjeni, okay, u vezi bilo čega, vrati se na osnovne stvari. Okay. I zato kažem još jednom, kazao sam milion puta, kazao ću još 100 miliona puta. Naša zajednica ima načela verovanja. Okay. To su osnovne i najosnovne stvari koje svaki hrišćanin bi trebao da zna, znaš, sa par stihova, da znamo zašto verujemo ono što verujemo. Pavle rekao Timoteju u zadnjim danima, mesecima svog života, kad mu je pisao, rekao, ja znam kome sam verovao. Istu stvar je David rekao Solomonu, sinu, u letopisima, prva letopisa 28, rekao je, znaj tvoga gospoda. Okay. Kako znamo ko je Bog? Okay. Prvo pismo, samo pismo i celo pismo. To mi ovo radimo. Mi ništa drugo ne radimo nego što su hrišćani, apostoli, prva crkva radili pre 2000 godina. Ništa drugo. Prvo pismo, samo pismo i celokupno pismo. Jer ovo je celo dato od gospoda. Okay? Ovo je hrana. Jeremija prorok, šta je rekao? Tvoju reč sam našao i bila mi je slađa nego med. Okay? Mi ništa drugo ne radimo nego skuvamo po recepturi koju nam gospoda. Vi ste svi isprobali moja dva specijaliteta koje znam da spremim. Ali mi ništa drugo ne radimo. Nego upoznajemo gospoda koji se otkrio kroz celo pismo, okay, Isus Hrist
je na svakoj stranici Biblije. Na svakoj stranici Biblije u Jevrejima 10 kaže Gospod, kaže, ja sam došao u okviru, u volumenu ove knjige. Isus Hrist nije ništa drugo nego što je ovde opisano i ispisano. I jednostavno vratimo se u naš elementarnim stvarima, znaš. I to pričamo i to je to, znaš. Kao što je Elisej dodao brašno, brašno isto tako možda da priča o milosti Božjoj, znaš. Mi ne propovedamo zakon, znaš, ovo moraš, ovo ne smeš. Ne. Milost Božju primi sa verom i vidjet ćeš kako će život ti bude drugačiji. Eto, to je to. Pomolit ćemo se i jel deci imaju pesmu? Imaju, baš se pomolimo. Samo da kažemo za kraj. Ako neko ne zna za Isusa Hrista, možda se samo čuli za Hrista, to nije dovoljno. Znati nešto o nekome i poznavati ga lično su dve različite stvari. Primite Hrista večeras. Pismo kaže, danas je dan tvog spasenja. Danas. Primi Hrista večeras i nikad neće da zažališ. Pomolit ćemo se svi. Hvala ti, Gospode Isuse, još jednom, možda se ne slobodno. Hvala ti, Gospode Isuse, još jednom na tvojoj reči. Hvala ti, Gospode, što si sačuvao tvoju reč kroz stotine i stotine hiljade godina, Gospode. Što si ispunio obećanje iz Psalma 12, da ću sačuvati tvoju reč od svake generacije. Hvala ti da je imamo i hvala ti, Gospode, da imamo tebe. Hvala ti, Hriste, za ovu crkvu. Hvala ti da si ti, da ti gradiš svoju crkvu. Ako neko bi želeo da primi Hrista večeras, kažite samo ove reči sa verom u srcu. Jer vera spašava, reči nikoga ne spašavaju. Kažite, Isuse, ja verujem. I ja želim da te upoznam. Isuse, uđi u moj život, uđi u moje srce. I spasi me. Daj mi dar večnog života. Ja želim da provedem večnost na nebu sa tobom. Operi me, Isuse, u tvojoj krvi od svih mojih greha, od svih mojih grešaka i svih stvari što sam radio u životu. Ja verujem da si ti umro za mene na krstu Golgote pre 2000 godina. Hvala ti. Uzmi moju ruku, Gospode, i vodi me kroz život. Ja priznajem da sam više ne mogu. I u tvoje presveto ime se molim. Amen.